Dan, to mi je rekao Mića. Evo ti nalep, počela, pa ti sad čitaš šta priča. I ko priča? I gledaj, glumca snima i sve vreme i smrdi bube. Možete da se uključite. Možete nekada da se slikaš bez cigare. Tu se govori na jugu Srbije to. Ali čekaj intonacija. To znači jebi ga. I znaš šta još ide? Znaš šta još ima finalna izreka kad se neko pravi važna? Kaže, vole skopčani kažu, pravi se od čega čuva svinje. Kako ide malo pravi? Kažu mi to. I ja isti. Pa ne mogu. Ajde gobe. Pa ne mogu. Ne. Hoćeš neko pričati, hoćeš i da nastavi, ali onda, pošto si nestrpljiv, onda i pretvaraš u falset gore, da. Ali me ja ne mogu jer ja nemam vlasnu ženje. Dobro, odradi to. Ukoliko kasnije kod mene. I kod mene. Ja uopšte znači nisam u realnom vremenu. Sad sam shvatila nešto. Ko zna gde ste? Ovo je... Zdravo. Zdravo. Poštovanje si, evo ovaj skup. Ko je jesen? Za jesen je za sedem. Jesen je za sedem, 19. mara i ja. I buba. Smrdi bube, ljudi! Jasmina kaže, dođi, imamo goste. Kako nas ima ukupno sa smrdi bubama? Ja, jedna u kafu, jedna u glavi, jedna u... Jedna pored tebe. Jedna pored. Mara je bubica. Ja sam snimatelj. Bubica. A koji on je mrežu? Pa vidi ovo te pitaj. Idem ovo te pitaj. Ne znam ko je. Ja to sam lični. Lični. Da. I pa mi tako. Aj, ti bi meni poslušao. Niko ništa ne piše. A navalio si se da džipaš. Doću ja da krenem, idem samo da pišem, idem da pitam koji će pići krenuti pisati. Evo, niko ništa. Izlaca. Mi drmamo. Na kao, samo ovo. Čekaj. Ovako mora pijem kapu, gledaj, snimaj ovamo. Ovako mora pijem kapu. Miloš, šta ovako džipa? A sto? Miloš je nemiran. Nije ima veli. Nije ima veli. Miloša se miri. Da još neku salvetu. Piše neko nešto? Ne. Niko ništa ne piše. Nemam pojma. Sve sami gledaju. Samo gledaju. Evo si... U principa bez otvorena. Evo što imam glas da se... Ne, dobar. To je normalno. Dobar, snimila ovo što je Miloš pravio ovo. Čuješ se, devojko? Ovo. A ne, kako bi se, kako... Park? Park. Kalifornijski. Da, Kalifornijski. Jeste. Kalifornija. Ovdje. Kalifornija. Živost. Ovo je Miloš pripremio. Hello. Gde? Hoćemo ovu mladu da... Toliko veliku salu. Kako ćemo to da napunimo? Zašto to košta moj vala? To meni ne zanima. Pa moram i glumce i sve da uhvatim. Već četvrtak. Na moj rođendan. Šta je to? Čekaj, predstavu. Na moj rođendan. Predstavu ćemo da postavimo. Kada? A pre toga ništa. Kad je rođendan? Tek treba da ništa. Šta je problem?
radila sam u žakitna žena iz naroda. I je neko napisao tekst. I on kaže to meni donese da mu ja napravim adaptaciju teksta. Jel hoćeš? Hoće. Tako bilo. I ja napravim adaptaciju teksta i onda se sastanemo da ja to njemu dam. I onda sam obrazlagala adaptaciju, zašto tako. I on čiti, kaže, evo ćeš da radiš reži. Tako bilo. Znači, meni više odgovara da neko drugi radi reži, ja da budem na sastanem reži i da dobro. Ne, kaže ti da radiš reži. I onda smo se dogovorili za pare. 24 miliona meni. Dobro. Ja? Dolara. Dolara. U kešu. Pa kako ti drugačije. Tako da, eto, sad čujem da to će da mora da bude gotovo 24. februara. Biće. Kako ja mi da se ugradimo tu? Probe, mora da dođe odmah sa naučenim tekstom. Ajde, gledajte, da sam da polako. Eto, neće. Znači neće, imat ćemo probleme odmah. Ozbiljne probleme ja sam imao. Glumac neće. Koliko ljudi učestvuju. Ja sa njom. Glumac se otima. Ja sa njom imam ozbiljne problem. Ozbiljne. Ja se s njim se smisli. U čemu je problem? Jel možda pomognemo neko? Ja, ako možeš, ja se pomagam. Gde mi je kuće? Ja sam nešto se legla tako. Gde mi je kuće? Kuće? Seko? Evo. Evo. Dođi kod mene. Ovdje dođi. Dođi kod mene. Hajde u krilo. Dođi. Kako mi nešto svetski izgleda ova kafa, vidi. Da, mi evo još jedi još ovo malo dodaj. Neće kod mene. Sve je dobro, ali bube su tu. A, nećeš više. Bube su u blizini. Dobro, ja sam nešto. E, znaš ko mi se bez među svi? Pa gde je dobro to? Ono je jelo, jelena, ona je staniš, stošnji. Nema veze, pusti ti, pa nema niko glas, imamo se ta, sajte. Eto, vidiš. Ne znam. Pa nema veze, tako kako si sajte. Neko nema ni stas. Ustam je, sve nema moja. Tebi ćemo ukinuti, da. Jel piše neko nešto? Niko ništa. A koliko njih gleda? Mila je poslala... A koliko njih gleda? 9. 10. Doveo sad 10. Sad će biti više kad zapevaju. Nema veze, ja sam običala ljubav od jela. Evo ovaj neki kaže zdravo. Zdravo. Maro. Maro. 3, 4, 6. Odelo. To što nam postavlja da se mi ne moramo baciti. Tako. Ima i gospođica. Ja sam jedina gospođa. Jel tu Vjera? Jo, nije tu Vera, ne živi sa mnom, nemoj si dosadan, bre. Daj mi govor. Ne, to, snimaj me. Vera ne živi sa mnom, čoveče. Traži je na mrežama, pa je nađi. Pusti me. Jedno pivo da dođe. Jo, Bože, šta hoćeš ti? Ko je Vjera? Pa Vjera, moja drugarica šlišće na more. I neki dečko čovek iz Zagreba, sviđa mu se Vera. I sad hoće mene, pa nemoj mene da... Maro, smiri doživlje. Mare, kako se već... Maro ili Mar? Ne guši za tu veru. Neki. Moju veru. Ne guši. Jesi mu obećala nešto? Ne. Jesi mu obećala nešto? A on će ne guši. Pa nisam mu rekla ništa. Šta hoće? Hoće da slikam veru, kaže. Da vidi lepotu. Jel imamo šta od Žakline za ovo javljanje? Da, ajde malo nešto od ono. Da. Nešto tarajte. Jo, no, no, sad. Koje mreže? Žipu. A što se ljuti odmah? Pa malo si dosada, ne ljuti se. Ko se ne ljuti? Taj, ko pita, će veru, evo ja. Što se ljuti odmah? Eto. Kako se zove taj? Maro. Mare? Mare. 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 Nema je. Mario. Mario. Mario.
Sine, ako hoćeš, evo ja ću ti slikam da vidiš lepotu. Sve sine, da ti je ozbiljan čovjek. On je sa svima na sine. Jesam, ozbiljan čovjek. Bravo bre, parka se tiče. Lijepo. Šta je, šta neće? Pa ne može. Šta je sad bilo? Pa ste se povezali? Neće se povežite se. Pa našto se povezali? Na prići, na prići. Pa ne znam da li je to izabro. Jeste se povezali? Povezali na internetu? Ne. Pa poveži se. Malo pomozi čoveku. Snimatelj se trese od smijeha. Ko se trese? Tebi treba stativ. Zašto ništa od Jacqueline nema za... Libi, čao! E, pozdravi Libi, čao Libi! Čao Libi! Vidi, drogaraša, svi surfaju. Strahota. Zdravo život. Ćao, Đole. Pa evo, vidi koga ima. Ovo je Nataša. Mara. Žaklina. Miloš. Nemoj sa mnom, evo ti onda... Ćao, drugari. I ja sam Melopar, ali ja snimam, mene nećete gledat. Da li još neko želi pivo? Ne. Na neki rozdajna šta? Ima. Ko je? Trivanović. A šta je to? Šta si... Oće vino. Aha. A ja ću... Evo, mogu ja to vino. Belo, jel? Može. Vidove, što se... To može. Jel imate votku? Ima. Šveps? Da, bitter lemon. Može, onda to... Dva. To dva. Ne, hvala, ja ti ne pijem. Što me Jasmina... Što me Jasmina pogledala. Kad sam rekla... Evo je Nataša. Evo je Nataša. Ne mene, ona hoće tebe, ne mene. Ma šta mene? Da, sad kažeš, da si čuli. Probudio se u pol... Pa evo ti je! Đole, ja si dosadna, evo! Evo je, evo je, evo je! E, opet, hoćete s Mara taj Mare, 100%. Nije to, pa nije to ti je, Jovana. Sad će i Mare da se javi. Mare je jedan ozbiljan fini gospodin iz Zagreba. Ajoj! Njemu je za oko zapala vera. E, drpa si se. Drpa se. Ja živo. Oh, majko moj. Ima gule, ne? Moguće, moguće, moguće. Ako ima gugu, ona će... Glumac, naš glumac. Stefan Žaklina. Stefan uđi u lajvu. Evo sam u lajvu. Evo priča u lajvu je. A ne, nego uđi ovdje. E, ne može, evo ovako da piše. Evo ovaj. Ja drvam sto. Ne možemo da pratimo ovaj. Aha, i tvoj i njen. Hoće da se javiš? Kome da se javiš? Ti se vidiš u live. Pa ja vidiš šta radi, bre, to će utičati na broj gledalca. Voli je mogu. Mrtva vlada. Ovo je čist bezobrazluk. Ovo otmi mu telefon. Ovo su ušali u termi. Vidiš? Čist bezobrazluk. Ja kad vidi u tvoje. Ajde, pozdravi ljude, bre. Ma neće pozdravi ljude. Ma pozdravi ljude, ti kaže. Blok. Report i blok. Nemoj, nemoj. Ćao. Mara je naša maskota. Naš. Marija je jako zabavno pobegla. Mara se sakrila sad negde. Glumac je sabotirao live. Nisam tu sam. Ja ti lepo kažem uđivu ovdje pa da se vidi već. Ne može ti izni svoje live. Dobar dan. Što dobar dan, vidi? Pa neće ni da stigne. On je već tako i prošli put u proletos isto. Dolazim i nije se ni pojavio.
kao putujem negde iz Tunguzije i to da. Tako. Pa vidi Marko. Gledamo svi sine nomine. Bubite! Evo smo, Buki! Ajde sine! Ja, da vidite Bubicu. Gledamo u sine, nije, ajde, ne okreće bubite. Se. Ja se izvinjam, zločevao sam mikrofon. Ja mogu podati Bubicu. Ali bolje da ne čujete moj glas. Jel ima još negdje ovdje u Čezinkiju? Odakle će ti htjeti? Moram cigaretu. Ti to tu cigare. Da li nemaju da kerš? Kulim, ne kuliram. Pali mi sto. Kuliram. Pa da, ja ću ti da. Daj, daj, daj mi pare dobro. Sad sam považno sa ti jale, da je... 350 čini mi se ja imam. Što imaš ti se, pokaži nam. Sirotilja, nemamo ni para, moramo skupati. A Jasmina samo žvače nešto, vidite? Samo žvače nešto. Vi mi sad izračunaj, ne pašte ne razumijem. Daj prebroj 350. Mara je na gljivama, da. Na gljivama? Na tibetanskim gljivama. Evo ti 350. Evo Miloš i ona neki biznis imaju. Pa gledaj pa sve potroši. Hello! Hello. Glumac Stefan Žaklino. Predstavi se. Reci ko si. Da, pa ne ja. Kako da se predstavlja kad ga svi znaju? E pa vidiš, pitaju ko reče da je ukarirano. Ko reče? Pa 95. Neko je rekao da sam to ja. E pa ovaj... Kako da se predstavlja? Imenom, prezimenom i umetnički. Jeste. I umetničko ono. Je, poreklo, bravo, jedini si ti kogod. Evo, da, to je, evo ovo crce, ovdje mi cigara. E, nema Stefan Usiljeni, poznati kao Žaklina. Eto, jeste čuli? Ko pita? Pitaju svi. Je svi bre. Ja mislim da sad malo troleju, ali zepali. Libi, šalina tortu sa svadbe. Libi, gde je torta? Kaže, ništa te nisu čuli. Daj mi te telefon. Nemoj samo s ove strane. S koji pro... E, to. Okej. Okay. Veliko poštovanje svim Jasmininim pratiocima. Ja sam pratiocima. Ja sam otvarala ovaj, sa drugim nekim. Ja sam sa svima. Moje poštovanje, ja sam Stefan Vasiljanin. Glumac i igram ulogu Žakline. Jasmina će raditi, ja ovaj mogu se pratiti. Jasmina radi dotaciju, režiju, tekst, doći ćete da gledate, čudo neviđeno, ono nije normalno što je ona napravila majke. I bit će super, sve vas ljubim. Eto, čuli ste, gospođa Jasmina, Miloš, naša lutka, sine, Bubica Zubica, Nataša, mačka, manekenka. Za mene nije bitno. Dnevni casual, bela košulja, farmerke i kajš. Kaže Jasmina za one koji ne mogu da je videti. Evo rekla sam. Ispenjirana plavuša, obukla se casual, seksi grad, dnevni, znači farmerke, bela košulja i kajš. Evo ja ne mogu od nje da pogovorim. Šta bi ti da pijem? Joe će se smuvat s tobom, Nataša. Stvarno, baš. To je završeno. Da. Ne. Neće A ko je iz Kruševca, ne razumem? Ko je Kanda iz Kruševca? Ko je nije... iz Kruševca? Evo ja. Ko je? Ko znamo, nego ko još? Ne znam. Misle za Stefana, ali nije. Da si iz Kruševca. Iz Kraljeva. Eto. Možda po govoru nešto. Ne. Šta, dobro, šta treba? Ništa ne treba. Samo budi lep i nastavi da... Nekome lek da odneseš ili nešto. Da, ne da bilo da... Da su daleko bilo, daleko. A ko je Ogbar Darlin? E, pa to ti Ogbar Darlin. Jovana, zdravo, Jole! Kaže, evo, kaže, svi biste se skenja. Se da je ona došla, tako da zato nije došla. Pa kad si ti lepa i pametna, mi smo svi jesu, da, malo grbavi. Odurna osoba. Odratna jedna persona. Ja, znaš ti, em što je zgodna, em što je vitka, dobro. Jer to ne ide uvijek zajedno. Em što je vitka, em što je pametna jebote i duhovita, prezirem je. A talentovana? I talentovana. Kako se zove? Jovan. Zdravo, Jasmina, imaš pozdrav. Ne, zdravo. Zdravo, znaš kako je to grozno.
Ovo je turmalin, mene čuva turmalin. Šta prezirem jedno... Svi preziremo Džole. Te, te zgodne ženske i to one budu onako kao... lepša sam odavde, snikaj mi ovu stranu. Ona je sa svih stran. Pametna, ljudi moji, bistro jedno čeljade. Za nju samo prezirim, sam stvarno. Ne mogu da je smislim, apsolutno. Znači, ovo je okupljanje onih što mrze Džole. Jesen je za sede. Jesen je za sede 2019. Možete kurac da mi popušte. Evo ja prvi. Ko to kaže? Jovan. Što? Jovan. Šta pričaš to, Joko, sine? Evo da pričaš te foružne reči. Ko pominje kureca? Pre tri popot. To je sramotno. Dobro, pre Marija, desi. Sramotno, to ne mogu da pričaš. Bubice, pominju sramotne reči ovde. Mi smo počeli da psujemo. Pa zato sam ja tu. Dođi, Bubice, da rešavaš ovo. Kaži. Ovo tragedija. Tragedija. Ja, kako te ne zabole čupljivi tako, sine? Kako se cijela se skučila ovako skučio mi? Ne, trebam tako, ja sam vrijeme. Ne, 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 ne. Paži. Pominju sramotne reči. Dobro, i kako ja sam da pominju? Da reagovala. Ko je teo, Joko? Ej, ja, Joko, ne, sine. Da je frinal. Dodaj, prenes. Ja ću samo malo da suknem. Ajde, sukneš malo. Živela. Ajde, živela ti. Živela ti, šta si navrla na to pivo? Dobro, hvala. Živeli. Živeli, Milo. Ajde, i sa mnom, čin, čin. Ajde, frinol. Defrinol. Defrinol. Jasmina, vodu. Uzmi čaš. Dobro, uzmi čaš. Voda. Ja. Da, sa ljudima, ne sa pićima. Da, sa ljudima, da, živeli. Još to pijem. Živeli što ste dosadni. E, ja ću sedu da ti napadnu. Što je dobro, Bog, dobro. U tebi ti da čuvaš. Ti će da čuvaš, nema šta da napadeš. Dobro sam. Kaže, Sara, skini solarne panele, Maro. Pogledajte oči. Saro. Vi smrdi ruke na bubu. Hvala, Aleksandar. Onu. Fuj. Šta zdirala bubu? Pa smrdi bube one. Ovo su naši lokalci. Bogo moje. I Silvestre nas pozdravlja sve, hvala. Ko? Silvestre. Ovo kad je nije ko. Gospođo Jasmina, Silvestre pozdravlja. Ko? Silvestre. Ej, zdravo Tamara. I o njeno dete mlađe je kao... Kaže, doći će sledeći put. Na prolećno se seza. Ja sam baš ko osal nagojena. Bumba. Nemoj da pričaš. Naša muzica. Kako? Ti si grozna, ono... Ti si koja moja sve krva pokojna. A ti si sve to uključio. Spremi ručak, iznese, iznese i kaže, i onda vam ništa ne valja. I sad ti moraš da uveđeš da. Ja sam pomislila. Ali, Jari, čao. Ćao, ćao. I Maro razgovara u dva lajva. I Marić kaže ćao, Jasmina. Alo. Alo. Marić kaže ćao, Jasmina. Ćao, Ričma. Ričma, CZV. Ričma, evo vidi CZV što imam torbu. Prava zvezdaška. Da, da, da. Marić je zvezdaška. A dolazi Silvestra uskoro pa se nalazimo. Da, dobro. Znaš kakva je slatka? A beba? Njena stelinja, pa meni ona šalje snimke, pa i ja, oj, znaš kako je ono. Dobro smo, hvala. Onako malecko, znaš. Ćao, slađice. I sama hoće da jede. Sama. A ja napravio je onu frizuru s ovim ovde. Joj, rokesu, hvala. I onda uzim. Saro, volimo te. Joj, ej, probaš i Sara je šećer. Da. Suće moj, moj. Slatkiš, a samo se smeje. Lutke od deteta. Hvala. Moj glas kače, nije mi dobro. Šta? Saru smo pozdravili. Saro, lutko moja. Lutko, kako je vreme u Zagrebu? Evo ga. Da li nam se sprema nekakva naoblaka, može biti? Ne? Ja, Saka, dođi, Džole, ajde, dođi. Džole, ajde, popizdi, ajde, ajde, popizdi. Ajde, popizdi. Da vidimo koliko možeš da popizdi. Da se ne cima žena po tomu. Da li je? Elita na aparatima. Pa skini se, da počirati. Da mi sredi. Pokaži zmijsko telo, skini se. Ko? Imamo dva momka, ali su stidljivi.
Miloš je stidljiv, a Stefan nije. Nisam, Stefane, ja skini se. Stefan, imaš i ovde pozdrave. Ej, pozdrav, ko je? Gde? Silvestre, kaže baš to pravi. Ćao, Silvestra! Ne skida se, nije Mara, se obrija. Maro, moli! Gotovo, gotovo! Mama, te! Nije, ne moj se. Kako mi vidio, večeras piča kako pas jede govna. Šuti, Džole, molim te. Prijatno, samo ti ručni. Džole, smanji gas. Kako Mara ne balavi. Aha. Kaže, samo ti ručke. Ja moram da kažem što Miloš već. Pa telefon. Ne mogu mučiti. Potrebi i to kanape. Tamo, ali da pođe. Prezalogaj. Pa gde sad uzupa da ti ljudi vidi kako jedeš? Lijepo jeo sam. Kanapčići. Kanapčići. Sad ću ja smijem. Ćao, Tamar. Ona će da bude prav, da bude prav. Jela sam mnogo. Samo ću ti ja da jedem. Kako se zove video? A video će se zove kuće mi jede govna. Maro, ti si na tapetu, da znaš to? Nije. Ne ovde, nego ovde. Amđeo, amđeo, nema. Šta Nataša? E, nikad nisam jesu kako se ljudi upisuju. Kako, kako? Savijem. Kako hoćeš? Ne razumeš što me pitaš? Ne pitam te ništa, nego sam neko stavio. Što je neko? Kako se ljudi upisuju na Instagram. Kako mi je uzao paljač ovo, isto ti kamera. Ja sam Evo ga. Evo buba iznad glave. Nemoj sad kad palić. Nema, lažu te bre. Vidi mene i ja gledam, ja budale, Maro. Malo budale. Ja, meni. Ovde se rađuju neke simpatije, uživo. E, a kako da pravam tvoj maran? Sve, oče mi skriš, smeš. I nije mučka. Ha? Aha. Eto, šta ćeš da snijem? Razmena dresova. Da, sad ćemo grudnjak i menjati. Maro, molim te, skini naočare ove dve žive, neće ostati ako ne skineš naočare. O, to će napor, na skini naočare, skini naočare. Ko to tebe da se skinu naočare? Šta radiš to za marane? Pa, ja sam ja. A će da skinem maran? Pa ne. Ovako, Jasmina kaže, a onda možete ovako jedan, dva, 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 ajde stavi. Ne mogu mnogo malo. Ajde. Možeš. Turaj. A ovo ću da napravim tutorial, stvarno kako se pravi, e kako kod Gaddafi. Kod Gaddafi. Ostani tako. Oće mi spadnu i oči sve. Kod Gaddafi. Čekaj, Maro, boli me. Da polavi, pa mora da boli za lepotu. Dva puta ga. Jedan i dva. Ajde tako sada. Evo, kon se naslonio na drvo. Kon se naslonio. Ja, mislim, nas. A ja gledam gde je kon. Ja. Evo i ja to tako gledam. Vidi ovo, divota. Kuku mene, šta je ovo? Čekaj, da si ti to Mara sad? On je Žaklina. Ko je sad Mara? Ko je sad? Skinite svoje srce, moje prvo je. Ajde ovde sedi, Mara. I ja. Ista Mara. Ista Mara, gle. Jeste, jeste. Preslikana, da. I sad puškali je. Viš, oni se gledaju, imaju svoj neki live. Da, oni imaju svoj live, da. Ovo dvoje skroz vodi. Aha, čik sad ne prepoznate, aha. Ovde se svašta dešava, svašta dirkaju se, dešava. Se ispod stola. Ova je tragedija. Sad se ni buba ne boji. Jasmina, zanimaš to pravo? Šta kažeš? On pali i ljudi. Opiši ljudi, o Bože. Glasnije, glasnije. Obišnji ljudi da čuju. Ma nek ne čuju, ne znam, ne znam. Ne. Fantastična. Šta je sad? Je fantastična. Pa, da, ja sam završila. Dok se ti svisliš, ode sve u pičku. Ja odpevam celu pesmu. Ćao, puši, puši, puši. To da ne puši. Snimatelja na blok i nogom u dupe. E, ko je to rekao? Ko je to rekao? Ja. Sad
ću te blokirati. Nemoj da, gdje mi je kućan? Ništa, ovo da vam pokaže Simi, ovo vam je prirodno, mislim, mnogo lep džemper, znate. Nosite samo kada je plus 26. Januarski. Jeste, jan, ima... I košulje ove isto su zahvalne za ovo vreme. Za ovo vreme nešto predivno, srbeno otprivno. Jako vam lepo stoji ta marama. Ko, jeste. Čeka da moliči žive. Mnogo, mnogo lepo. Evo je ovdje. Jasmina je ovaj, lepa, kao i obično. Evo, Džole. Ajde. Evo. Ali moraš dekolte da imaš, ne možeš tako zakopiti. Razgopčaj se. Švalerski tepih, pokaži. Jel mogu ja? Tako. Ajde, Marija. Glumac se raspištolja preuzeo live. Ako ne. Može, dobro. Eno. Sad upade u utrinje. Malo upadne, malo ne. Upadne malo, spontane. Švalerski tepih, tako. A on se obrijao, pa onako solidno. Nisam skroz. Dobro je. Nije bio onaj sa tri, onaj nego sa dve, pa ne zakači se. Imam ja crveni karmin. Ako. I karmin ti fali, da. Ne, da. Ne, možete sad sada šakati. A vidi, baš to lepo stoji. Ne, baš to stavilo, majke. Mnogo lepo. Sljedeći outfit tako. Jeste. Zadovoljno. Sljedeći outfit tako. Sara kaže, zamisli nekog što ih posmatra sa strane kroz ti se nogama. Što se kredi, jer taj ima ruke crne. Nema Sara, ni Sara. Sve smo rasterali, samo mi. Nije Sara, Sava. A to je Sara. To je Sara. Sara, Sara. Sara. Što ti je lepa drugarica, kaže. Jeste. Drugarica je kao lutka. Bubi, smrdi bubi, Mara. I bubisima. Ha, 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 ha. Da jeste. Post Erban je najbolji su tebe. Dobro je, Ženeva. Kada si Ivana? Ćao Ivana! Pozdrav, Borko, Gorane. Čao! Čao Gorane! Jao Gorane, Čuj. Gorane tu! Da! Čao Gorane! Kakav je to live bez dekoltea? Kakva deca? Šta će deca sad? Imam je naočale. Sad ti od Iranku treba je naočale. Pa ne vidim je tu. Ja, za meni te ulogi skroz. Zajedno je. Jele, a ne mogu ja da sedim onako ko ono. Hoće da te žene, Žaklinu. Koga? Žaklinu. Što je, neko, je li ima, je to bogata porodica neka? Jest. Jest. Da li je da. Ovo glumica poznata? Jeste, Doris Mizetić. Ja vidim je ono... Jel to pozitivne negotivne? Nema veze, piči sam. Piči ću. To je sve zoom na dekolte. Doris Mizetić, molim. Ej. Da zoomiram, dekolte. Tražili su. Miloše, ćao, Dule. Ne mogu. Miloše, skini se. Miloše, skini se. Nisam spreman. Ja sam konzervativan. Evo sam. Dakle, razočaran. Dekolte. Evo, moj maksimum. Lepe, ne si, ne kažem ništa, a vidi kako lepe. Da li je ugrinica? Jeste bre, dobro. Ovde svi uživaju džole, a vi se jedite što niste došli. Odakle njoj snaga da trči po ovom sumu? Ajde da je pitam. Da pitamo Miloša. Da i nju zastav, zusim oko konja. Vidi ove što učestvuju na kvarnu u live. Jesi, šta pratiš tamo? Gledam da li dolaze deca, ne dolaze. Duša je bio tu duša, nisam ne dolaze. U laju. Jeste, a čuti, a? Čuti. Što čutiš, Duška? Da kažemo da je Danilo opet ispalio. Danilo putuje. Danilo putuje, ali Danilo rekla bi Danilo? Da... Danilo. Dobro, Danilo, ja se izvinjavam. Pitao sam. Ja nisam... Jubrinović. A zašto je Danilo, a nije Danilo? Hvala, sine, hvala. Brinović je rekao da će zakasnije, ali ovoliko. Hoću, pozdravit će ceca. Koliko je sati pre? Tri. Hvala na pozdravu. Ma da. Kako sam će ručak? Nemoj nego da za koga? Da. Nemoj da dolazi. Nemoj da dolazite za vreme ručka, apsolutno. E, a zašto je Danilo, a Danilo, Danilo? Danilo? A nije Danije. A tako se? Tako se izgovara, kod nas u kraju. Ok. Ok. I mi tebe volimo, du. Osjećam se golovo. Mako, nije lepo ti, Maki. Ovdje imamo zanimljiv dijalog. Ma kako ćuš? Pa dobro si. Ja sam narator ovog skupa. A jao. Kako sam pa to? Aha. E? Znači ono sve će dok od mene u kadru kad se krva. Ne. Džole, smiri se. Hvala što si srce u moju kuću ušla, brzo da izađeš. Znaš ti to? Ne, ne.
Naučiš. Tek da naučiš. Naučiš. Ja nemoš. Što? Molim. Dovolj mi moju marabu. Ma, Melopar, Melopar se obraća. To je moj umilni ženski glasić. Jao, ovaj dodir je, pada sve samo. Brus se otkopčava, majica pada, sve po redu. Drži ga sad, jebe. Drži ga. Koga da drži? Ne vuci ga. Ne vuci ga. Aj sad. Aj sad na gore, aj sad na dole. Aj sad kamenio. Dakle, duboko. Šta li ćeš sad s tim? Čuti, meni je ovo sumnjivo. Nemoj da mi da. To neka inicijacija. Ne možeš pa ko Maru da ne zavoli, Mara je ono... A, mala, Mara voli grublju igru. Slobodno zategni oko vrata čvršće. Gore treba da obrneš gore. A počeo je, pustiš da ja napravim kako hoću. Pa neću. O Bože, to nije to. Čvršće oko vrata, čvršće oko vrata. To nije to. Pa može tako što može, ali nije to. To nije ona napravila. Mada je dobro. Ne, to je ona napraviš, da je odlično. Dobro je, Maki. Hvala. Čuo ruke tu za to. Super. Ajo, ja ti kažem, razno. Ja ti kažem, ne kači se s njom. Evo. Hajde. Hajde što jedno majkin za partiju. Imaš tutorial kod je smijem. Da, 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 nije, ovo je drugačije. Maro. Oj. Na ruku. Ali na ruku avut. Nije tu, nije tu. Stvarno me zemalo. Otiš. Otiš, otiš, meni na koljima, na koljima. I, ali kako se on trgne? Napadaju u bube. Hvala, ceco. Hvala, hvala, Milena. Ajde, dobro, ajde, dosta ste vada, ne znam što. Vreme ručku, čao. Vidite ručak da sam. Nije to je mil od Miloša prstenje. Viš kako je prstenčić i ovaj. Ovaj meni još lepše. Nije to je mil od Miloša prstenje. I ja ovdje ovaj glas. Miloš kulira, pa on je cool tip. Sad ću ja da pevam još malo. Miloš je cool tip. Miloš kulira, pa on je... Miloš, ako ti je to je sviđa na gitaru? Stvarno, nisam tako ja lek za pipu. Pa nema, nema. A dobro, da, da. Možda opet pasiti. 4 do 5 sati razlike. Ljubite Jasminu, kaže Duška. Duška, ljubi mi Jasminu, moram ići. Smatram se poljubljenom, ne mora da me ljubite. U redu je. Šta ti tražiš, Natiša? Ništa. Gleda seku. Povraćala je tamo. Zašto? Pa nešto je nije bilo. Možda je gladnić. Nije. Što? Pa nije. Jel to znak da se razilazimo? Kaže, neko koji je Jasminu, ko je ta? Jel to znak da se razilazimo? Ko treba još da dođe? Danilo i Ugrinović? Pa Danilo i Ugrinović ih nema. Pa oni neće pa dobro, doći. Pa dobro, će doći, doći će da. Pa rekao da sedimo da čekamo. Ja se izvinjam, ali Danilo je prošli put. Danilo je i prošli put imamo, rekao da ću doći. Imamo, vremena i gotovo. Da, pa mi sedimo pa sedimo. Hoćeš da ti ja odem da ostanu da donesem po projektu, pa legneš. Ovo je druga kafa, Joe. Pa neću još da pijem, još da. Sad smo naručili alkohol. Jedino da neki, u stvari. Da se da, ali imaš ti? Neki ne. Ne, da. Hoćeš da ti ja odem? Ne. Hoćeš da izbegneš neku? Da, ona vidi šta radi. Hoće nekoga da ne moram da potišem, da potišem, ne se šta hoćeš? Pa neću bre, može i kasnije. Vidiš ti, Maki. Jedan tet. Ovo ja sam ja crtao. Da, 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 da. Zubima. Zubima? Jeste. Wow. Žaba ti ja da popijem lek i onda se upavam. A ne možeš da potiš. Pa neću, kažem ti. Ajde sad malo slavim. Ovo nam je Miloš napravio. E, ali malo šećera ima. Ovo se zove bundevara ili kod mene u selu kažu tikvenik. Tikvenik. A kod mene tikvenjak. Tikvenik. Tikvenjak tikvara. Nigde ne kažu. Tikvara. Vi samo izmišljate bez ljede. Ona od meni bundevara. Ja to prvi put čujem. Malo šećera sam. Ko je prvi put čuješ?
tikve, to, tik, tik. To, jel? Mogu da probam. Ma kako da ne probaš? Mogu da probam. Ja pa još prože pojedi. Poš. Poš. Ne, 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 treba mi ugrus. Mare, gospoda Pršljanova. Ugrus pa da imaš, ne? Da, da, jeste. Pa jeste, sebi mi je izbačen, jeste. Eto, Đole ocenila. Jeste, Đole, bravo, bravo, primijetila je. Kaže, hvata snove Pršljanovima. Jeste. Čime dolaze ovdje? Ne znam, nije važno. Jezi. Kočijama. Kako izgleda? Balona. I ovo je Maruša, ovo je... Fin. Ajde, ide uz pivo to, odmah te kažem. Evo te, ali traje dugo ovaj sat. Hoćeš da ja malo? Neću, onda ćeš mene... Ne, neću. Jok. Jesi, baš si duhovita. Svi se smemo. Svi smo u transu. Bundeveru da probaš. Jo, ne moraš. A di ne budeva? Tikvenja. Od ti znaš. Pa rekli. Da je moj tati tu ne bi vas ubio. Ono božava bundeva. Mnogo je lepa. Ne mogu, hvala. Jela sam tu, a tu i tu. Ja ću se popiš na drvo, Maro. Rado bi. Ali sam mnogo teško za to. Zatiš je pred buru. Umeđu vremena. Kako? Umeđu vremena. Ajde, svidjeti ti pravila sam ostavilo. Da. Da ne bo yes. Ima sad polo, ide sam na čas. Da. Simić tutorial. Ide sam. On je putiće. Da, ali ne u školu, nego ošte na programiranje. I onda kao, ajde vi kao, nemojte da me gledate, ja idem sam. Pro, bravo. Moj sin. Gde? U gradu. Parkiramo, treba da idem dve ulica. Molite, a možete vi sad da me pustite da ja idem sam? Ne to dirati. Dobro, to je prema, gotovo. 9 godine na ovaj miće. Desi, Danilo, Danilo. Još 3 stanice, ajde vidimo. Ajde, ja nešto ne verujem u to, ali ajde. Danilo, Danilo, Danilo. Ajde, sino, čiti da te vidimo da se razilazimo. Danilo vozi šinobus, ne znam ja šta on vozi. Da se parkiramo, a u gradu je nepoznat moj kraj, dve ulice. Mi smo juče išli, a on je išao ispred. Molim vas, nemojte blizu. Zonska liga. Da se okrene kao da vidi desmo i... Dobro, to je normalno, koliko ima godina? 9, pa sad smo to već ispričali. Stani da me napadaš više. Ništa ne slušaš. Sve ću ti ja reći. Privatne časove ćeš dobiti od mene. Ja sam razočaran u ovog glumca. Ko je razočaran? Ko je razočaran? Ja. Baš dobre. Pa ne slušaš. Kad vide glumca, kažu aj, kaži nešto smešno. Jo, za to me razim. Ajde glumi nešto. Ajde Danilo, Danilo. A verujem. Gde je Danilo? Tri stanice, kaže. Tri stanice. Laže. Lažeš, lažeš. Ajde, možda kažeš ono kao žakljeno? Dušo. Da si Stefan. Pa? Ma Menlo par snima, da, Mariću. Ona što ti ne voliš nju. Ima da se ciniš. Mariću, ti sad radiš ili si kod kuće? Gde si, Mariću? Reci sunce. Da. E, žene, gdje da nađem Miđuše? Mara me napada ovdje. Potro za telefon, malo. Da smi na to utrani idem. Pa, tu, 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 sve moguće. Napravit ću ti još miđu. A tako ja mogu naći. Kupi u krabe. Ja vam tako su mene deca kad sam čuvala. Pa da, ono hoće da sviđa. Pa to ja još uvijek rad. Pa ti si naš dej. Pa da kako. Ja imam jedno ovo. Pa da. Pa ješ ti. Ja. Pravi rođus Marić. Pite ga gde? Gde Mariću da dođemo? Ja ću da ti nabavim klipsove. I na njega Mamita, pozdrav svima. Ćao Mamita. Ćao Mamita, evo Miloš maše. Ajde ponovi. Ćao Mamita. Ja sam i rekvizitor. Vangla i ovo. Našao sam jednu. Sviš kako ti dobro stoji? Evo, dolazim na pivo. Beška. Ovo je od mesilja, ova. Spano je. To nije to. Slano. To nije to. To nije
Da, dobro, ja sve u jednu kombinaciju. Deget za belo. Sve jedno. Ili deget za belo ili bordo belo. Moje bordo belo. Imam džez za salčić. Imam džezvu. Ja sam planirao smina. Džezva, vangle. Jeste vidjeli džezbu što sam danas slikao? Ne. Sve mi je, na njoj piše sve mi je prekipeo. Ja sam vidjela, ja sve ispratim. Meni sve prekipeo, dobro mi došlo. Ma da. Bakarno i ljubicu. Šta si izjelo da biti? Bakarno. Razmišljam da počinje predstava u vunenom prsluku, u opancima, u vunim čarapama, čim to doba. I ona jedno po jedno polako da skinje. Kad kreću taj glavu, kreću se. Dobro, dalje. Ok, i posle se vraća u sve to. Ono je šlafa. Ne znam da li je neko ono šlafa. Imam šlafa. Imam, našao sam u pare. Da, koju boju. Šta je šlafa? Brown. Šlafrak. Ne znam šta je šlafrak. Ja to znam, jabuke u šlafru. Crna cveće od zenane. Šta ti zenana? O, to je najbolji materijal. Ja mislim neka baba, pa viću zenane. Ne, zenane. Hladak onaj materijal od čega su se pravile. Da, pravi. Sabi. Dobro, bit će ti ponuđeno, pa ćeš reći, nećeš, ne moraš. Ali ćeš morati da me slušaš. Dobro. Znači morat. A pa pilotne? Nema. Pilotna vam je materikla. Ne može, ona dobro ima marama. Perikle, Pa marama pa ide ladna trajna, to su koraci. Eto, marama pa angulacija. Ja sam zamišljao da konstantno bude samo mala lampa uključena na sceni dok ulazi publika, jer će sve vreme da sedi da nešto radi dok publika ulazi. Misliš salčić? Jeste, meni se ne sviđa da bude ona izlazi na scenu i kreće. Tako je, dobro, pravilno. Dobro. Sad otkrivamo sve. Sve se čuje sad. Dobro, to je za... Luba Švabe ove. To je tiza. Luba Švabe. Da. Gotovo. Završite. Sad će preuzeti ideju. Evo, već sad vremena. Evo, gotovo. Ne, ovaj hoće. Nije to. Ko ti to zove? Na video. Ovako. Zove joj neki frajer. Zove te neki. Imaš frajera. Kako? Frajer ne zove Maru. Rimo Tec, Rimo Vec, Rimo... Aco. E, Jovana kaže za klina, volim te, pa da znaš. Ko je? Laca. Svetomir, ali ne znam kako, brate. Jovana, pa ti ne znaš šta propuštaš. Aca. Ko, gde, je li to u Jasminom lajvu? Da. Da. Hvala, Jovana. Gubi šarabe. Volim ja tebe, dušo. Evo, do sad smo ti pominjali. Hvala sunce mi. Joj, joj. Majke mi si divna. Divnoća je. Divnoćo. Jeste. Gospođa sa dubokim dekolteom. Ju, gospode. Dekolte. Hoćete još neki dekolte da vidite? Evo sad će Miloš. Sad će. Aj Miloš, ti stvarno nisi pokazao. E, to slušajte. Miloš, da vidimo. To planiram. Moram tražiti sad tako. Onaj telefon stari. Znaš onaj zrrr. To nema. Nema, kaže mi to sve. Potrebno se. Ima nam uvijaciju. Gdje ti meniru? A? Ruče. Pa daj da gledam kako ručaš. Prijatno. Ajde, jedi. Šta ti sad po nedelja prođe? Da ti ručeš. No. Ajo. Stisni malo. Stisni malo jače. Eto ti date. Dobar je lajk, dobro. Ništa više. Ništa bez naratora, ja sam tu glad. Da, da. Ti ti lijepo unosi. Led si istopio, ja. To ću, daj da ja, neću tamo. Uspud, Mariću, stižem na rođus. Jesam ti kruva, izvijem izvijem. Ne, ne, ne. A gde je ubijaš ove? Pa će da smrdi. Ma beš te bre. Ubico. Ubico. Ovo je bila, da. Pola. Ša baci, baci, pa ne još da se sačuva. Daj saranimo, daj saranimo. Po protokolu. Dakle. Saranimo, jadno. Htjela je ovako da udari na mene. To je htjela. Tačno, ja sam videla. Umetnička nežna duša, a u srcu ubica. Znači, ona namješta pomera se da je bude glatko, da može da pa. E, kad te napadnu ovi za zaštitu životinja... Nemoj Mariću tortu, debela sam. E, znaš da ne smiješ Bubamaru da ubiješ? Neću, Bubamaru volim. Samo nemoj da leti na mene, obožavam. Hoće da leti i ona na tebe. Sad su ove žute. Ali to je naživo, ne, sve. A zašto ti imaš problem sa bubama? Što?
Zato što ne volim, to što miže ne volim, nemam pojma. Baš ne volim. Baš zanimljivo. Ne znam što. Majer, ovo tebi nešto ispalo. Pitam ja. Ja srce. Moguće. Ja ispitujem ovde. Majer, ispalo ti nešto iz novčanika? 50 evra. 50 evra kaže 3D. Pa viš da sam sretna, Mariću. Sve podvriskujem od sreće. Ne vidim da li mogu ja. Ajde, ajde, ajde. Tako to planiramo? Ajde. Dobro, to je sasvim okej. Okay. Za početak je... Evo i ovaj Miloš ubija, šta on radi? Ne, ne, ne. Ona se u hodu preslači, ona kad ide za njim gorurom, oni mora ja imam posebno... Brojevi telefona se razmenjuju. Ja nije, brate, šta je? Poraćeš da imaš informaciju. Doktor, taj, taj neki, eto, stvari. Dok govoriš tekst. Dobro, ja to planiram. Da govoriš čas kao žensko, čas kao muško. I da završiš na kraju kao muško. I da skončaš kao muško. Razumeš šta ti pričam? A onda mogu i da skinem periku i sve. Kad završavaš. Kad završiš, ja da gledaš i ono, super. Karmin ovako, sve. Da. Ali pričaš pola pola, pola kao Jacqueline, pa onda od jedan put, znaš ono... Da. A to, sam, to ćemo morati posebno da uvežbamo, to je teško. Aha. Dobro, ne toliko za tebe, ti si profi, ali je teško. Ništa ljudi, ja snimam, ovdje imam neko obezbeđenje. Vidjet ćeš da je to, da će to bude ključni deo, na to će publika da... Ubacio sam jedan deo teksta. Dobro sam to, ne moraš da pričaš, svi da čuje. Moje se čuje. Kad je letala avion, još je dobro. Čekamo Danila da ga žrtvujemo. Prvi put sam avion. Koliko traje, sat vremena? Mnogo dobro. I? Pa da, ma viš da ovaj sat se nešto dužio. Ovo niko čudo rekao. Neću, neću, nije mi pravo. Kako je ovo? Nije mi. Da se bi te žao. Ajde, čekirajte nas, oni će i lijedio, sve se mene neka baba. Kaže, taman da bolje udari. Inglaš, kaže, na meni. Moram joj, kod Marića na rođenu. Da, poslije na rođenu. Opa, brajko. Kaže, idem kod čerke u Beč. Normalno. Luca, stadoš i njih četiri ovako, se obučeni isto kao u doba Tita i se obučeni isto. I govore, kaže, ako padne, kaže, ne bite maske ovako. Rekao, joj, nemojte, molim vas da pada ništa, ja se mnogo plašim. Tako je. Mnogo sam se mnogo. Odgovarani. Ona kaže, gospodin, smirite se, kaže, moću, oću, rekao, nema. Kad poče sila, kad poče sila da zuji sunce ti jebem. Ovako. Pita, jel imaš golubova u tašu? Ovo je prvi put kad se mi mala odnosi, ja sam ovako u polu ležeću. Put ovo, one babe se popreturaš i cepio po mene ovako i tu, znači, gledajte. Mnogo lepo, sedo smo mi. Jao, je rekao, izvite, gde šofer ovdje da ga pitam za koliko stižemo. Jao, ja rekao, ko lud, baš je ne. Gospođa kaže, smirite se, molim vas, kaže. Jer ako hoću, nego htjela sam šofera da pitam da zapalim cigaru, znate, pored prozora. Da otvorim. Kaže, gospođo, kaže, ako otvorite prozor, kaže, se ćete zatimati. Ne rekao, zatimati. Ja pogledam dole sunce ti jebem, ona ništa ne vidiš. Rekao, gotovo, mi otišli Bogu pred ruke. Gotovo, mi smo borba. To ćemo da radimo. Dobro, dobro, to ćemo da radimo. I onda kad si shvatio kako si visoko, ti onda sediš na to je prolaza. Više završi. I onda stavno gledaš isto. U pilotskom kabinu. To ja tako radim. Mara je kao lutka, anđeo. Sa plavim očima, mamita. Kaže, ja mu kaže, gledaj napred. Ne, baterija... Danilo! Eno ga! Glumac! Sunce mu radi! Danilo, stiže! Ajmo sad aplauz. Ajde. Bravo! Ovo je! Bravo! Možete vrati slobo. Sad idi odakle si došao. Preselo mi čekanje tvoj da te vidim, da te poznam, ajde. E, imamo jednog glumca, on je rekao možda se vrati. Ja da, čao! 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 Da krenemo redom. Čao, glumac. Ja sam... Isto, ja sam glumac. Isto, čao. Došao. Ej, bolje vas ponašao. Hvala. Hvala. Čao, Danilo. Marija, drago. Čao, Natoša. Ti snimaš, čao. Da. Čao, mi se znamo, ne znamo svi. Danilo. Nema veze, tako što pozna. Stijović. Sudar titana. Ima i cigara mojih, ali nema veze, doći žami. Ćao, čao. Čekaj, s kim se nisam upoznao, čao. Danilo, gde ja mogu da sedem, mogu ja negde tu, a? Sedi, ide, možeš. Na mesto vađeš dame. Možeš, sedni tu. Ne bih nešto ovaj... Uzmi torbu moju, Natoš. Ja možem. Šta radi? Kako je ovo okupljanje neko ovde, šta je ovo? To je DR bez diplome, da. Šta nam je ovo? To malo staviš okolo. Eto i on je lep isto. Do. Džole!
Pa fino vam je ovdje, ali znaš šta? Ja sam, pa mi taman da krenemo. Ja sam 170. Ali čekaj, od jedan. Bojali smo sve. E, to je neko vino, to sam ja pio, zapravo krao sam to vino tamo, ali to je sad maslinu ulje. Mara, kažem da ne budu rađam, ja sam vidio što ti pravi. Ovo, šta sam htio? Kako dugo im dolazi, šta ćemo vam? Ništa, ne pričamo mi ovdje nešto svoje, Bože drago. Jel mogu da progovorim? Ja sam vidio došli ti gosta, pusti njih. Ja vam sam vidio, čas samo ti kogovorim. Da, imamo neke časove, nešto šta drži kao i on. Pa završit će se laj. I on se bavi glumom. Sa danas kad je gluma odmah, onda završi ovo. Vi putujete baš dugo. Glumcima treba dugo da doputuju. Njima baš treba dugo. Znamo što je bilo do dva. Ili do tri. Do dva. Nema veze, ja sam došao ovdje na kafu i rastajem. Ne, nego me on zvunio. Znači, ja sam svakako Gulliver. Ja sam ovdje spustila korenje. Ovo nam je merlo. E, Nataša, ti ako dobiš se iz kilaka, ti kaži da imam. Nekud znam, ali ne znamo da. Sa Twittera. Sa televizije. Ne, ste li bili u ordinaciji u Fakiru? Bili u Grčkoj. Samo u Ludari, tamo me obično sreću. Tamo su mi najbolji bili u Grčkoj. Čo? Ti si podeljena lično prozor. Pa ću pokušati. Šta sam? Ma sve, znači da mogu da se uzme neki dinar, sve sam radio. Kažem, zgradi Menloper sedi, a oni svi stoje. Ja te pratim. Pa ja te pratim. Pa možda ih pratim. Ma Jovana. Jovana ima neke svoje ispade tu na live-u, nećemo o tome. Pokažite. Jovana, jel? Da, ma ona nešto bulazni, verovatno malo. Popiti malo, bomitu. Potegni, potegni. Lakše. Zagrelo, samo ja ne. Zašto? Ne znam kakav sam čovjek. Svi pila pa? Da, nema više. Nema smiš, no pa. Ljudi su zbog tebe odustali od Grčke, jel čuješ ti? Čekaj da okrenu. Pa čekaj, ko sad saznemo kad smo odneli? Ja gledam u šolji, šta je danas, nedelja? Nedeljom se gleda. Gledaš se, samo crveno slovo. Gde je konobarica? Samo ti zapam da s koje strane si pio, kako si joj s koje strane, kako ja šta ti kažem to ti? Sve ko guza bebina. Nemojmo, ko Boga te molim, nemoj ne deli. Doktore, koju kremu koristiš? Ne krsti se, kremu za šta? Pa krsti se. Za kožu. Kažu negovan, kao bebina. Nisam nego, nego znaš šta, bio sam na moru 4 mjeseca, stava mi je lice sprženo. I onda sam pre neki dan, juče sam imao neke dečje predstave. Ja nisi se pojavio i ja bih sprženo. Pa da. Evo te kolte. Sušilo se. Imam i dlake. Eto. Wow. Popino. Promijenila se cura. Ovdje svi u obavezi da pokažu dekolte. Osim snimatelja. Čule. Pa šta drnda što više? Ne, drnda, tako ide. A moraš sad i ovo. Da ga razkažem šta sam jeo. Dobro, a da viš šta Miloš pravio. Ko je Miloš? Evo će kako još jednu. Kako ko je, kako to misliš, ko je Miloš? Ja sam. Jel mogu ja dobijem isto jedan espresso produženi sa ovim jednim za stres? U espresso ne može da se gleda. Stefan je tražio defrino. To ja pijem, deluje. Deluje, jel? A šta će ti to, maco? Onaj pet kreće. Ja sam ti hormon sreće. Evo hormon sreće. Aha. Ne moraš da mutiš ti, pa šta mi mutiš ti to? Znaš kad sam ja čio. Ej, šta ti? Hoćeš i meni gledat. Izvrni. 980 dinara, 15 komada. Srećna ste svi. Svi srećna. Čaj, što ne te pa? Nije, nije prirodna, ali jako je dobro. Gledaj to, da. Na to? Gdje to nađe? Ovo je da kupa šta lovo. Ili joj imao srbo trežu. Sa ledovo. Ne, ne, čovjek kako pa. Ne znam, ne mogu sliku. Ovo će da gledaju sa lepije boje, kamiš da ne pogledaju ovo. Meni može još jedno. Gledaju sa lepije boje. Ja kad gledam na poslu, kad me tamo dvaje žena stane na živac, onda ja popijem jedno i... A šta radiš ti? Čijem se vraćam? Aman, aman. On ti je porednič. Nažalost. Ovdje je neka ozbiljna dijagnoza u pitanju, ne znam šta je. Ove, Tipsarević modne kreatorke i žene od tenisera. Pa popi do kraja. Šta je? Ti si savjetnik. Ma ne, ja radim kao direktor. I to.
direktor. Vidiš što direktor, direktor. Ti stvarno, ti si direktor. Ti si sada stvarno unapređen. Član, ima, ima. Znači, ovo je čašćavanje za unapređenje. On je postao direktor. Zamisli šta će tek na prolećnom zasedanju da bude. Na prolećnom zasedanju će tek da bude čašćavanje. Onda striptiz. Onda ću hvalima da dođe. Onda će mene kubaciš tamo ja, ovaj, kako se zove, taftu. Kao manekin. Da, da probaš kaljina. Ma ne, može to sve. Požalji se vi sa portfolio. Još 0.28. U kojim agencijama sam radio. Idemo da kažemo. Bye bye. Ćao. Iz ambulante, da. Ambulantno. Pa isteklo sat vremena. Sat vremena. Pa vidiš koliko dugo sediš. Vi ste krenuli sa live kad si me krenuo iz bare. Ne znam ja otkud si ti krenuo. Ja iz bare. To ti je, pa to je da... Jel mi verujemo u tu priču? Ne. Majke mi ne znaju smini iz bare.